Da je samo na tren mogao da vidi i čuje ono što su o njemu i njegovom radu, rekli njegovi prijatelji, Desimir Milenović bi ponovo bio i tekako srećan čovek. Njega, nažalost, nema, ali ostalo je zabeleženo i sačuvano svako njegovo slovo, reč, rubrika, knjige. Moj otac je novinar bio nekih 40 i nešto godina, da kažemo, da bude lakše upamćeno pola veka, što nije ni malo. I za njega se zapravo možda kaže da je bio novinar celog života. Objavio je za to vreme nekih 10 knjiga, ja ću čisto da vam ovako jednu po jednu pokazujem. Evo recimo da krenemo evo od Timočkih božura. Sigurno ste videli, ali Timočki božuri, pa zatim Kralje major, Vlaška crna magija, Timočki ravnogorski tragičari. I sada dođe knjiga o Andriji Čeklanoviću iz tri dela, da kažem, odnosno knjiga koja je doživjela treće izdanje. Ja, Andrija Čeklanović, prvo izdanje. Ja, Andrija Čeklanović, Pustolo sa Pacifika, drugo izdanje. I treće izdanje, Andrija Čeklanović, Pustolo sa Pacifika, koja je obogaćena i tekstom i fotografijama na kraju. Imaćete prilike i to da razgledate kasnije. Oni koji su je čitali kažu da je jako, da je jako zanimljiva, da se čita u jednom dahu. Desko je bio jako sistematičan čovjek. On se sa posebnim žarom, sa posebnim osjećanjem bacao na sve ono što radi. Zahvaljujući Desimiru Milenoviću ja sam upoznao neke divne ljude. Među njima je i ovaj simpatični čičica, čika Andrija Čeklanović iz Bukovča. Desko mi je jednom prilikom dao jako težak zadatak, a to je posle pojave prvog izdanja knjige, pitao je da li je moguće i da li bih ja bio u stanju da uradim nešto što se zove, eto tako, da se to na neki način radijski odradi. I rekao mi je, pročitaj Gorane knjigu, pa odluči da li je moguće da se nešto radijski u tom smislu. Da li mi verujete da sam ja knjigu pročitao ni manje ni više 15 puta? Profesor Vlada Stanković jedan je od onih sa kojima se Desko rado družio. Upoznali su se davno, a njihove priče bile su uvek duge i neiscrpne. U Niškoj banji stalno je jedan stari bračni par, zamislite čak stariji od mene, tražio, pa jeste moguće, to ima i takvi slučaje, mada se ja uvijek čudim kad nekog starijeg nađem od sebe. Stalno su tražili ilustrovanu politiku na kiosku i uvijek smo se ujutru sastajali s obzirom da smo bili rano ranioci. I ja ih jednog dana pitam, šta ih toliko privlači? Kaže, a imamo mi, kaže, tu naše favorite, kako je rekao gospođe Ćuti, to su Desimir Milenović i još jedan novinar sa dugačkim prezimenom, neki Anastasijević, ako je takav neki postojao ili nekakav sličan, i kaže mi redovno... Antonijević, jeste, eto, živa istina. Kaže, mi sa zadovoljstvom čitamo njegove tekste i gde je on, mi te brojeve čuvamo. A ja se onda isprsim malo, pa kažem, da vam ja nešto kažem, Desimir Milenović je moj prijatelj. Verujte, u tom trenutku moj rejting kod njih je neverovatno porastao. Posle toga su mi se malo, uvek mi se malo i naklone, kad me sretnu i kad mi se jave, jer u tom trenutku ja sam za njih bio nešto drugo od onoga što sam bio do trenutka kad sam otkrio da ja znam jednog Desimira Milenovića. Bio sam recenzent ove njegove knjige, Kraljev major, i on je, to nije baš kratak tekst, objavio to posle kao pogovor u ovoj knjizi. I ja vam je stavljam na srce, u stvari vama stavljam na srce, kome god nije došlo do ruku ova knjiga, da je iščita, neće zažaliti.
izvanredna knjiga. Izgleda da je ona bila, ova, o Andriji Čeklanoviću, priprema za njega da napiše ovu knjigu, koja ni po čemu ne zaostaje za ovo. Ovaj, mnogi misle tako da je lako napisati, pogotovo ovako obimnu knjigu, na osnovu nečije ovaj, priče. I, dobar je tu izbor Desko napravio, što su ovi ljudi u godinama, ovaj Vražogrnčanin je čak bio zašao u 100. godinu života, oni su imali šta da pričaju i umeli su da pričaju, a Desko je to kao malo ko znao da pretoči. Pored svih priča, ruku na srce zanimljivih, prisutnima se po prvi put svojim grafitima predstavio i 13-godišnji Deskov unuk Nikola Milenović. Jedan od prijatelja i kolega Desimira Milenovića bio je i Stojan Todorović. Godinama su, kaže, radili zajedno. Delio ih je samo mali hodnik, a spajalo mnogo toga. Mislim da su dobre zato što su od dobrog novinara. Od dobrog novinara ne može da bude loša knjiga. Dobar novinar, ako ništa drugo, nauči kako ne može da promaši temu. Jer, što gledaš u me? Jer ako promaši temu, urednik naravno će baciti. I prema tome on je ceo život usmeravan kao svaki novinar, a on nije bio svaki nego poseban i darovit i ovaj plodan, da ne promaši temu. Pa prema tome ni u ovim svojim knjigama on nikada nije promašio temu. Desimir Milenović, čuveni Desko, bio je čovek koga će mnogi pamtiti po njegovim rubrikama i knjigama. I ovo veče bilo je posvećeno jednoj od njih, nažalost, poslednjoj.